trio, neću da budem trio, znači, dobro, njima neću da budem trio, ali čekaj, sada moram da te pitam nešto drugo. A, pošto si jako dobra u zadruzi sa Macom, da li možeš i sada u lice da je kažeš da je ona kriva zato što je Marko napustio zadrugu? To je da je ona najveći da, krivac da zbog svega što je radio zbog nje. Da, mogu da kažem, kriva si Mato što je Marko izašao odavde. A, zašto? Dobro, skini moje stvari. A evo, ovo je Mato diskresija. Skini moje